svetiš, sva se poznali i vedli kaj sva, nas ti držali u objem, kako je, kako si srećna, kjepa Ivanka, Ivanka je umrla. Та є Катерина се поручила їм, і є імела сина подобного себе. І є сесерпа із там врачена у Хрусто, їм погляда, ні, а сарика, пока ще подобан мамі, я. А є Катерина, я. А Ліванка, Катерина. А пакар стопи нотер, ін тебе му пиляли домов, де се бом з мамо срічала, ке се нісам тва видли от 24 га. За кок часа су бле по оне дві обсоєне? Не вем. Ніса імела часа впрашен. Альсо їх... Как спустили по тему, бачу? Не, альсо їх спустили. Кер со видли, со имели час штудират, кер со 8 мая, 3 дни по тех моих летаких, ксо їх добили на команду генерально, верховно командо войске, со видли да летаки сплох нисо бли проти. Ампак со сварили италјане да не смеја се войсковат на страни Хитлерија и негови со пријателјеву и кер бо тако и тако кончал нихов конц. То је у летако поведено кај бо, да бодо имели изгубо. Сам твои летаки су бли па другачни, не? Твои летаки су бли па другачни. Е, таки, таки. Само они су их добили, 3 дни по концу, 3 дни потем со же установили комисија за штудират совражно пропаганду. И на они со пол видли у генералштабу, кер у генералштабу не со бли си... фашисти. Не. Не. Уси... Рантак видли да е бло сварило италијански војски. Они би нам така морали дати одликовање, кер смо се дрзнили дати тако. Не се е дал ЦК, али ЦК, али е италијан, че е соделовал, не смел поведат, тут стей по войни не, кер би их легко поставили пред судища, код совражника фашистична Италия, не? Абак је бил позив, не, да най дезертирајо на летак. Дезертирајо, саботирајо, па дезертирајо к партизану. То је било на летаку, це? Просто? То је било на летаку, не? Ја, на летаку, пише. Летак. Не, јес, мене со... Јес сам дала една летака туди пре Весту, Словенщину. Тако да сам их дала туди таким ki niso znali italijansko. Za me ne, za me so bili u redu, za, u enem ali drugom, ne. Samo
мой в нашем районе, где земля есть секретарка, наверное, если мы вспомним, какую зарадила секретарка района, районского комитета. Саша, я першу помню на Майерию. И был мне право, и реку, вещь, и реку, наши водилни со уготовили, дабы была ты секретарка района. Есть секретарка. Мосамика, какого мислишь ты, секретарка? И реку, такую, как комиссарка. Какая ты вещь, какая есть комиссарии? Есть из книг нелегальных, за нас были комиссарии, но они сознали, что имели сплошно изобразбо, да со карколи световали, каморколи со были посланы, со нека не поез, если здесь еле от вас учим, какая бы здай? Помолчал. И после мы пришли у луже, у гору, тисто слово нашел, врата кухни со были заперта, и мы кар по ступнице гору нашу слово заперли, поговорили. Pa pride tisti pokrajinski in Saša in Vojan in Vojan pove. Ja je rekel, Saša, na Saša je pokazal, je bila sama ena podolgovata miza, je rekel, Saša, есть Саша, тисти из Випаве, би морал бит, не па споручил, за кай га ни. Я сам си мислял, зато, кар има страх в постих. Не са рекла ночь, но сам га толк познала, да и рез ян страхопитан бил. In ona. Samo ona je dobila prostor na tej, na stolici, na tej strani mize. Tukaj je bil Matevš pokrajinski. In ko smo se posedli, є Матеуш, пана Торішіця, як що положає в району Випава. Мені було тяжко поїхати, я сам от першого дня сам точно видала, па ще от прей, како є, како са люди, ка са велико, са упоштевали, кер я не сам фланцала, картєв ен дан, не? Собле действа, никай. Им сам поведала, какшно стане е. Я е реку, добро, Матеуш, мени. Бож не сам ще сдалека мислила, да сам же секретар. Ker same tu je vlana funkcija, nemogoča same, ker premalo časa je stelen, da bi znala biti sekretar. No je rekel, in zdaj pa, kakšen načrt imate za naprej, tovaršica? Ja. За напрей па исто дело, ампак поспешит
svečio energijo, kakor smo do zdaj, in širino tudi precej zajet. No in jaz sem kar dobro povedala. Ma, meni je bilo lahko, ker sem vedela in v začetku samo naslov sekretarka, ma ne, to pa ne, ker to ni mogoče. In potem je pa, no, ko sem končala poročilo, kaj bomo delali, Matevž ni dosti čakal. Ja, je rekel, je vstal, je rekel, odlično je, zelo dobro. No ja, zelo dobro vsi. In pol je zginu vojan s tem, s Matevžem. Jaz sem zginila proti Slapi s Sašem in sva šla proti Slapi, prišel do Žoržovega kraja, ja in je rekel, veš, da sem govoriva in sem se spozabil, da ti bi čestito nastop sekretarke. Kaj? Mene, jaz? Ja, ti. Kaj govoriš, je bilo že mogla, je bila že tema okrog 9 ure, ki smo šli. Je rekel, koga je tovariš Matejš vprašal za položaj v rajonu? Ja, mene. In ti si mu odgovorila, ne? In si mu povedala. In potem, ko si mu povedala, kakšen je položaj, te vprašal tudi, kako vi predvidevate v rajonu. Ja, ja je vprašal mene. In je bil zadovoljen. Ja, je rekel, zadovoljen je bil s tvojim poročilom. Sekretarke rajona Vipava. A, še neka to pa ni taka reč. To pa ni taka reč, če poročaš o položaju. Samo ga moraš poznati. Ma, prej, ko je pravo s tistim, jaz bi ga matal, kaj ti viš, kaj jaz. Sve, jak ga kako? Sekretarka, tako kakor komisarka. Mene bi spravil obmožnjane, da bom jaz sekretar. Ja, ja in kater datum je to bil? Kako? Katerega datuma je to bilo? Ja, ne vem. Ne vem. To je bilo... Po zimi, kako? Po zimi 42 ali... Ne. 41. Pred novembra, aha, pred decembrom. Uh-huh. Ker decembra je bil že že koncok novembra, je bil okrožje. Uh-huh. Ajdoš, Vipava. Uh-huh. In je ta Leskošek je začrtal, kakšno naj bo okrožje. To ni šlo kar tako, mislim, tjedan dan, to je bil Leskošek, pa Bojanu in Saši. Samo
Вече одговорност је па бил Саша, кер он је био одговорен за војско. Реци, у третим, кер је же у јунију ходу на Приморску се информират да би виду, че људје спрејемају отпор. Од код је ходу? Од код? Како? Од код је ходу на Приморску? А Саша? Из Лублане. А Лешкошек? Лешкошек је бил у Лублане. Не, Лешкошек у Лублане. Кој је било же пред сеј организирано, су пришли туд они доли. Само на строго занесливе краје. И нигдар сами. Смирај сто. Не такого крити, хачни чекаје, како су ходили. И на о Саши. Саши, о Саши га не познал Лескошек на Випалском, аль па в Лублани саму. Он је же слишал о мариборских простовольцих, ки со били четники, организирани тако, како је била у југословански војски налога да се организирају илегалне единице с војашко инструкцијо за делование у заливију окупаторија. Это был майор Новак, не? Не. Не? Я был Лешкошек. Не, причетник их, не? Причетник их я был Новак. Я, а Новак я был уже потом. Он я был причетник. Само собли туди други, ки со остали четники. Само теи члани партије ки се морају уклучит у четнишке еноте нисо имели партизанске заставе нити партизанскега знака, ампак со имели, јас сум прашала тата, пол тата од Лемута, со бли уси два сина и тата, со били трије простоволци. Я се река, не, ми смо били николи четники. Ке се имели налогу уси морају ит у четничке организације. Кер четники се били простовольци с посебними налоги у борби против окупатори. Из кралеве војске, кралева војска. Кралева војска. Само идеја је била борба против заседене домовини. То је бил смисел четништва. Се могуће та организација је настала, могуће крај, со имели наслов, тисти, со имели турску име, борци проти окупатори у турку. Кој са били? Харамбаша. То је бил водја. А ја? Одговорно. Ти ја знаеш. Како? Не, не вем, не вем. Не, не, Харамбаша је бил водја тистих, ки со били там, не? Хајдуки. Хајдуки, ја. А, браво, хајдуки.
Хейдуки. Я, мене се каруиде, се... Я се мене тут ушло. Харамбаша се веду, хейдук се па позаву. Я, на Харамбаша я бил подобен, да? Да, да. Се... Со туди кандол... Се е могуче да... Тей хайдуки... Могуче по мене четник по турско. Кер са учетах делали, не? И пол па се скупих и бло па под водство Харамбаша. Я. И тако... Не, не, се би бло право, не се и прей, а слей. Бо треба пояснити, хай са поменили четники, харамтеи, борци за свободу из-под турского ярмарка.